hvala na pozivu. Ne znam da li je četvrti ili peti. Ili treći, ili četvrti, ili peti, više ne znam. Mislim da nije važno, ali se radujem ovoj polici. Dobro. I nadam se da ćemo se viđati narednih godina. Da se popuni ovo gore. Da se popuni, da, i to gore. Dobro, eto, ja ti želim. Ja ti želim da... Kako sam krenula... Jeste, evo već 7. roman, Kapija. Je li gotovo? Ja se osjećam kao da je prvi. 7. jeste, ali toliko sam i srećna i euforična, valjda zato što su ljudi dugo čekali posle Peščanog sata. Mislim, nisu baš dugo čekali, godinu dana, ali navikla sam ljude na taj neki tempo i jeste, Kapija je završena. Kapija je sada u štampi, nažalost, zato je nemamo. Dobro, nemamo je ovde, ali gledaoci će imati prilike da pogledaju kako izgleda, ali tako, Korica. I to je prvi put kod tebe, inače. Eto, ekskluziva. Da, i Kapija, inače, promocija Kapije je 15. oktobra u 19 časova. To je lokal Disko Dobrica Bistro, ugao Simine iz Skadarlije. Pričat ću ja i još neki moji gosti iznenađenja. U svakom slučaju, ljudi koji su već dolazili očekuju da ću ja reći nešto više i svakako ću reći. A oni koji nisu dolazili, moje promocije nisu tipične, dosadne književne promocije gde 158 ljudi sedi i već o tome da li sam ja upotrebila metaforu ili parabolu, već naprosto pričamo o samoj tematici knjige. Tako je, interakcija, to je onako nekako najbitnije. Ja na tome gradim nekako svoj imidž i moji čitaoci meni šalju čestitke za rođendan, za Novu godinu, kada negde otputuju i ja jako volim komunikaciju s tim mladim ljudima jer sam ja sanjala o svakom tom čoveku i svaki taj čovek je dokaz da sam nešto dobro uradila. Jeste, da, to evo i dokaz da dobro radiš, zato te i uvek pozovem u Art magazin i zadovoljstvo mi je što si večera sa nama. Da li ti je bilo teško, eto, posle Peščanog sata, fenomenalan roman, znači ja sam ga čitala i svakome preporučujem, da napraviš nešto bolje, a sigurna sam da je Kapija bolja. Pa vidjet ćemo kakvi će biti utisci. Ja se trudim da svaki moj naredni roman bude bolji, ali sama ta informacija, to jest činjenica da je Peščani sat moj najčitaniji roman, da se do skora prodavaju na kioscima, sada je ostao u nekom malom broju kioska i da stvarno nisam srela ni jednu negativnu kritiku, komentar i da znam da se ljudi vraćaju po 3. ili 4. put da čitaju Peščani sat. Da, zadao mi je težak domaći zadatak i bilo je teško i ja sam se stvarno potrudila da napravim nešto drugačije, ali podjednako dobro. Podjednako dobro, da. Hoćeš malo da nam kažeš o čemu se radi u Kapiji? U Peščanom satu si, eto, pričala o jednoj temi, pisala o elitnoj prostituciji. Je li ima nečega i u Kapiji? Neka tema o kojoj se ne priča toliko, a zna se da postoji. Svakako, da. Ali to se nekako, ne trudim se, zaista, ali samo se nametne i ja volim da vidim o čemu to ljudi ne znaju, šta to ljude tišti, šta im se ne dopada. Volim da saznam neke nove stvari i ja kao čovek i kao autor, a volim i da te stvari prikažem svojim čitaocima. Dosadna verzija teme Kapija je imigracija na Zapadnom Balkanu, ali jedna zanimljivija verzija, dakle, kad kažeš imigracija, ljudi pomisle da si pisao neki politički spis. To je pre svega jedna lepa ljubavna priča na prvi pogled, na drugi pogled to je priča u kojoj će se pronaći svako ko je jednom poželeo da pobegne od svog života, da se probudi u nekom drugom telu, u nekoj drugoj koži. Mislim da se to svima desilo. E sada, kako su moji junaci našli način, da li da se pomire sa tom nekom srećom koju imaju i nesrećom ili da na neki način, jel te, krenu neki drugi život. Mislim da ovo je prva knjiga za koju ne mogu jasno da odredim ciljnu grupu. Mislim da će voleti i mlađi i stariji i tu više nema pravila. Peščani sat je pomerio svakako granice, ali ja Kapiju preporučujem svakome ko je jednom osjetio da život je skup nemogućnosti, a našao je način da neke stvari koje želi učini mogućim. Pa dobro, lepo. Lepo si nas zaintrigirala. Da li je tačno da je, spomenuli smo da prati ljubavnu priču, ali i priču o novci, materijalnoj i duhovnoj krizi, strasti, obsesiji i bolu? Jeste. Pa to bi možda nekome ličilo na Peščani sat, međutim, to je potpuno drugačija priča i ono što je mene nekako fasciniralo kada sam gradila junake jeste da masivno smo opterećeni novcem i ja sam htjela da malo i o tome progovorim u romanu. To nije identična priča kao u Peščanom satu, da li je novac zaista potreban, da li nam je garant sreće. Ne, ovdje je priča potpuno suprotna, već pokazuje kako, eto, možemo biti ne znam čije dete, raditi ne znam koji posao, imati mnogo novca, ali to je često čak i jedan siguran put ka dokolici i ka nezadovoljstvu. Jasno.
Da, dobro, znači sve si to nekako uspela da staviš i ovaj najnoviji roman. Da li je tačno da je trebalo da bude pisan u trećem licu, ali ipak da si odustala jer to nekako nisi ti? Jeste. Pa ja sam čak i kod tebe, mislim da sam prvi put tada kod tebe pričala isto o Kapiji dok je još nastajala. Moja ideja je bila da ja ponudim mojim čitaocima nešto drugačije, da to bude prošlo vreme, da to bude dosta istorijskih činjenica, da pišem u trećem licu. Međutim, negde na pola pisanja Kapije ja sam shvatila da nisam normalna i da već posle 6 knjiga imam svoj stil pisanja koji ljudi vole i koji meni prija. I dosta sam se mučila s tim trećim licem, ne znam ni zašto sam to radila, ali dobro je to stvar što sam radila jer sam potvrdila da sam ovo ja. Tako da ono što je zanimljivo vezano za Kapiju jeste da je pisana i u muškom i u ženskom rodu i mislim od kada pišem, jednom sam pisala u muškom rodu, to je Junak Nebojša iz knjige Kocka, ali ovo je potpuno neka drugačija priča i mislim da je to jedna od najlepših stvari koja mi se desila od kada pišem i to je pokazatelj kako pisac, eto, treba da bude pomalo i glumac. Što da ne, pa da. I znam da si dosta, eto, oko godinu dana si pisala roman i da si imala, je li tako, puno si istraživala? Puno, dosta sam vremena provela u Atini gde se dešava radnja romana. Tu je i gomila informacija i činjenica i ja sama volim da razgovaram s ljudima koji su u samoj tematici i da naprosto izvučem neku srednju priču, sredinu, kako što bi rekli u ekonomiji, srednju vrednost. Neku tu srednju priču i da eto, prikažem ljudima problematiku, to je temu što realnije. Da, i roman spaja, je li tako, dve potpuno drugačije tradicije, grčku i indijsku. Da. Roman je zapravo jedan spoj nespojivog i da, spaja dve potpuno različite tradicije i to je, na primjer, lepo. Dosta sam naučila i o jednoj i o drugoj tradiciji istraživajući. Po prvi put sam čitala indijske svete knjige Vede i, na primjer, mislila sam da to nikad u životu neću pročitati, ali eto, naprosto taj put stvaralaštva te ponese i saznaš nešto novo i zaista otvoren si za neke nove stvari. Jeste, da. I ono što moram da primetim u prethodnim romanima, nekako si se možda više fokusirala na tu mlađu generaciju, a sad su junaci od 21. pa do 70. godine, što mi je onako baš drugačije. I dalje su mi junaci glavni, mladi. Dobro. I dalje su mladi, ali ja nekako volim da progovorim o različitim generacijama. To su uglavnom bili neki sporedni likovi, ali zašto da ne? Mislim, ja rastem i naravno da je moja prva knjiga sada smešna naspram Kapije, ali i moji čitaoci rastu i mislim da trebaju i moji junaci da malo porastu. Da malo porastu, dobro, dobro. E sad, ključno pitanje, zašto Kapije? Zašto se tako baš zove roman? To sam tebi rekla u poverenju, u stvari, iz 3 razloga, ali recimo da se život moje glavne junakinje menja kada dođe na jedno tlo koje u Evropi ljudi nazivaju Kapijom. To tlo nazivaju Kapijom zato što veruju da kada prođeš kroz tu granicu ulaziš u neki bolji život. Sada, da li je to bolji život ili ne, to će videti čitaoci. To ćemo videti kad pročitamo. Da. Reci mi, Tamara, je li te ima na sajmu knjiga? Znači tu si, bit ćete od 26. oktobra do 2. novembra. Isto mesto kao i prošle godine, to je štand Urban Art, hala 1, galerija, dakle na spratu. I tu ćemo imati razne akcije. Mislim, ja više ne znam ni koliko akcija ćemo imati. Svakog dana imamo po 3 ili 4 akcije. Znam da ćemo imati neke nagradne igre, da svako ko se javi preko sajta ili fan stranice dobije određeni popust. Neko može da nabavi čak i neke komplete koji se ne mogu nabaviti. Tako, bit će zaista raznih akcija. Ja ću to naravno ubacivati sve i na sajt i na stranicu. To tamarakučan.com i Tamara Kučan na Facebooku. Ali o tom potom. Za sada sam nekako fokusirana na promociju i mogu ti reći, svi mi kažu, je li to vatreno krštenje? Ne. Meni je to dan kada se ja susrećem sa dragim ljudima, sa prijateljima i sa ljudima koji su godinu dana čekali taj roman. Tako da sam nekako sada na taj 15. najviše fokusirana. 15. oktobar, eto, obavezno doći ćemo. Jedva čekam, iskreno ti kažem, jedva čekam da pročitam Kapiju posle Peščanog sata, samo iščekujem da to bude nešto još bolje, jer Peščani sat je zaista fenomenalno. Jako je drugačije, nije toliko
skandalozno. Mada ja ne mislim da je fashion sad skandalozno, ali kao skandalozno. Skandalozno. Nije toliko skandalozno, ali opet ostane neka onako gorčina koja te natera da se zapitaš o tome šta je zapravo suština života i da li je ima uopšte. Da, eto, čitamo Kapiju. 15. oktober, još jednom da spomenemo, promocija. Hvala ti, Tamara, puno. Eto, ja se nadam da ćemo se uskoro videti ponovo. Ako ne, na sajmu smo kod tebe. Hvala.